Danas sam htela da pričamo o nečemu što je meni jako važno, a to je nega lica. Mišljala sam prvo da li kao da radim jutarnju i večernju rutinu, međutim mislim da je po meni logičnije prvo da vas uvedem u to kakve sam se probleme sa kožom imala, kakva su to bila različita stanja, šta sam ja to radila, gde sam grešila, i nešto više o tretmanima i o cijeloj istoriji što se tiče moje kože. Htela bih da krenem hronološki kako je sve to teklo, negde od tinejdžerskih dana. Što se tiče mog stanja u srednjoj školi, bilo je sjajno. Hvala Bogu nisam imala nikakvih problema. Nisam se ni šminkala tada na svakodnevnoj bazi, ono za školu, ne sjećam se, možda sjaj ako sam stavljala ili maskaru. To je bio moj vrhunac šminkanja školskog, osim kad se negde kao izađe i krene. I sjećam se, moj brat je tada išao u kotodermu, ja sam išla sa njim i to je bio cirku, znači 1000 preparata, redovi, kao nešto da ti pomogne, ono, ništa nije pomagalo. Mislim, ja nisam imala nikakvih problema, a mom bratu ništa. Uglavnom, ko se sjeća kotoderme, neka piše. Verovatno ima i ljudi koji dan danas idu. Ne znam. Ja nisam čula baš dugo za njih. Niti da su sad nešto popularni, tada su bili previše popularni. Njihova emulzija i 1000 krema za ovo i ovo područje. Znači, haos kad krenu. Uglavnom, da pređemo gde su nastali moji problemi. Problemi su počeli jednoga dana, kada sam ja spavala van svoje kuće, tada sam bila u gostima, kod tetke, ja sam se ujutru probudila, to je bilo kao da je meni neko zalepio ovako dva pečata. Panika moja histerija, vi ljudi ne znate. Ja sam išla ulicom i plakala, jer nisam znala šta ću od sebe. Tad nisu bili tu ni moji roditelji, ni niko, oni su tek trebali da dođu po mene. Ja sam zvala moju kumu, sadašnju, tadašnju, moju najbolju drugaricu, Anu, počela plačem, Ana, ti ne znaš šta ja ličim. I ona je bila sezona, Milana, molim te, izašle su te dve buljice, dramiš, znači molim te. Do momenta kada me nije videla i shvatila da je to jedan horor. To je, ljudi, bio toliki horor da ja mjesecima nisam htjela da napustim kuću. Ja sam se osjećala očajno, tako sam i izgledala. I gde nastaje glavni problem? Pokušam da otkopčam ovo dugme, kako me nervira. Glavni problem je nastao što ja nisam znala više kod kog dermatologa da idem. Takozvani najbolji u to vrijeme kod nas u Beogradu. Niko meni tu nije pomagao. Nema gde nisam bila. Dok moj tata po preporuci jednog čoveka koji je doktor nije došao u kontakt sa doktorkom Milicom Marković, ona je dermatolog. Ja sam otišla kod nje, čime je videla, ona je rekla, tebi moram da pomognem, meni je prosto žao da tako lepa mlada devojka ima takvih problema. Situacija je bila toliko ozbiljna da je ona mene stavila na terapiju Roakutana. Ko ne zna, Roakutan je vrlo jak lek koji nikako ne sme da se pije na svoju ruku. To treba dermatolog, doktor da prati kad šta pijete, koje su vam terapije, koliko će trajati terapija i tome slično. Ja sam ga pila 6 mjeseci. Ko ne zna, kod tog leka dolazi do sušenja apsolutno celog tela. To se isušuje koža ne samo lica, nego celog tela. Ako krenete negde bez labela, osjećate se ku bobo, ovako jednom meni se to desilo. Užasno mi je bilo. Odmah sam morala da kupim sljedeće labelo, zato što nisam mogla da pričam, kao da nisam imala zube, to je bilo pakao, bez kreme naravno, za lice i za telo, da ne pričam, ne možete nigde. Jer do te mere vam se isuši da to nije normalno, vi non stop morate da se mackate. Uglavnom, ja sam to pila 6 mjeseci. Njega kada krenete da pijete, oni vas odmah znači, upozore da situacija može da postane gora u prvih nedelju, dve dana. Kod mene se desilo totalno suprotno. Mene je krenulo odmah da se isušuje lice. Nikad ga nisam čačkala, nikad nisam cedila, zato što je mene to jako bolelo.
da kome je gadno ne mora da sluša ove stvari. Ja sam se ujutru budila sa krvavim jastukom. I bila sam kao, ja, hvala Bogu, meni se ovo jako brzo povlači, dok nije došao sljedeći problem koji vuče mi i rešava mi dan danas, a to su ožiljci. Meni su bile toliko jake i duboke te bubuljice da prilikom pucanja, iako ih ja nisam cedila, napravile su se rupice, tačnije zvani ožiljci. U tom momentu ja se nisam toliko opterećivala time, zato što sam ja mislila da će koža da se samo od sebe regeneriše i da će se vratiti na staro i da je najbitnije da sam ja rešila problem sa aknama, što u tom momentu jeste bilo jako važno i bitno za mene, da bih prosto mogla da se krećem među ljude, zato što se nisam ni kretala, jer sam ja mislila da svako gleda u te moje bubuljice. Ja sam se tako osjećala. Koliko god vam ljudi posle govore kako ste vi lepi, kako se na vama to ništa ne vidi, mislim, ko ima problem sa licem zna da su to takve budalaštine, da time nikog nećeš utešiti. Mislim, lepo što ti to neko kaže, ali ako ti nešto vidiš u ogledalu, znači nisu ni drugi slepi i oni isto to primećuju. Naravno, možda nekome to ne bode oči kao vama, zato što vi se sa tim nosite, pa ste mu samim tim i lepi, ali uglavnom, dok se problem ne reši, ja mislim da se svaka osoba, bilo muška ili ženska, osjeća nesigurnim povodom toga. Govorim iz ličnog iskustva, ja sam bila jako, jako nesigurna, to vam govori činjenicu da ja, dok nisam rešila svoje stanje, nisam izlazila iz kuće, nisam htjela da se družim sa ljudima. Mislim, ja sam bila jako mlada, imala sam 20 godina. Pa možete misliti onda kako sam se osjećala, očajno. Uglavnom, nakon prestanka rogutana, kada prestanete da ga pijete, vi ništa ne smete da radite sa licem, da tretirate kožu, zato što je jako osjetljiva, narednih 6 mjeseci ili godinu dana. Ja znam da sam ja čekala godinu dana, negdje s proleća sam prestala da ga pijem, a sljedeće zime sam krenula da radim Fraxel lasere. Po tri vezana, znači samo kad je zime, to ne sme da se radi dok je leto, ili može, ali apsolutno ako ne želite da se izlažete suncu. Tako da sam ja radila to zimi i vidjela sam, bila na početku stvarno sjajne rezultate od toga. To sam radila godinama. Međutim, vremenom sam prestala da vidim intenzitet rezultata koji je bio na početku i onda kako idu godine, vi se raspitujete sve više i više šta bi to moglo da vam pomogne, šta je to novo, što možete da radite kako biste tretirali te ožiljke i tome slično. I tako sam ja krenula da radim PRP. PRP je odlična stvar, tu se vide stvarno sjajni rezultati. Međutim, verovatno što je moja koža toliko više tretirana, mene je to tako bolelo da sam ja na svakom tretmanu plakala, jer ja sam osjećala svaki ubod te igle, bila sam isfazona trpi, samo da se vide rezultati i samo da ti lice bude ispeglano i, mislim, žensko, ono, i kad si više mizeran i jadan i kad bi svašta probao samo da ti pomogne. Uglavnom, eto, sve preporuke za PRP, ko se razmišljao, ne morate da imate ožiljke i za borice i za hidrataciju, ma bukvalno za sve. Tako vam koža sine, blista, prelepa budi i ne vidite odmah rezultate, to vidite nakon mjesec dana, ako se ne varam. Sljedeće što sam krenula da radim i što radim i dan danas, ja sam veliki fan toga, jeste Dermapen. Dermapen je jedna ovako mala spravica na kojoj ima gore ne znam ja koliki broj igala. One su sitne i stavi vam se anestezije i vi apsolutno ne osjećate nikakav bol kao što osjećate dok radite PRP, barem je to u mom slučaju, odmah se ograđujem. Neko radi PRP bez anestezije i ništa ga ne boli. Ali ja kažem, verovatno je to u mom slučaju tako zato što je koža previše tretirana. To je sve što sam probala od tretmana. Planiram da probam još jedan laser, sad ne mogu tačno da se setim kako se zove. Tu imam preporuke od kumine jedne dobre drugarice, Anđele, ako ona gleda, pozdravljam je ovom prilikom. Tako da se radujem da probam to sad od septembra, oktobra, kad nema više sunca i kad ja prestanem skoro da dojim. Zato što ne sme dok se doji, dok se trudni i tako to sve što je agresivno da se radi. Što sam htjela sljedeće da podelim sa vama? Da.
ono što sam ja pravila grešku jeste što nisam dovoljno svoju kožu hidrirala, nego sam mislila ako imaš bubuljice, znači kupuj sve gde se maksimalno koža isušuje. To je takva velika greška. Vi tim isušivanjem samo pogoršavate stanje i dovodite do toga da lice sve više i više bukne i da izađu sve te bubuljice i da se koža više masti u borbi, da se izbori sa tim što vi radite njoj, što isušujete do te mere, ona sve više i više luči sebum. To sam do pre 3-4 godine pravila tu grešku. Nisam mazala faktor zato što nisam bila nalazila odgovarajući, jer su mi od svakog iskakale bubuljice, osjećala sam neku težinu kad ga namažem. I situacija se što se toga tiče promenila, pogotovo što radim intenzivne tretmane za ožiljke. Bez faktora ja ne mogu, jer mi izlaze fleke, izlazi mi hiperpigmentacija. I jako je bitno, pošto je danas stvarno štetno sunce, ako nemate problema da faktor za lice mažete, jer koža stvarno sve pamti. Ja sećam u tim tinejdžerskim danima, znači to je bilo tako sunčanje, što kažem moja kumana, opet je pozdrav, ja samo nju spominjem, znači došli smo do ono faze opekotine koliko smo se sunčale. To je stvarno strašno. Ove godine ne znam da sam se nešto minimalno, nikad belje nisam došla iz mora i generalno ne osjećam više tu potrebu da budem pretamna. Naravno da volim kad pocrnim, naravno da svi mi lepo izgledamo i sve lepše stoji i ja obožavam da budem preplanula, ali sada zaista mi je fokus da kožu sačuvam i da ona bude zdrava, nego da ja budem crna. Tako da onaj spray tan, samo potamljivanje, šta god, mi je mnogo bolja varijanta nego da je uništavam. Pošto je ovako mučenica svašta preživela. Tako da, htjela sam da vas snimim ovako jedan uvod o stanju moje kože. Sada je, hvala Bogu, ona super. Ja i dalje imam ožiljke, mnogo manje nego što sam imala pre. Bubuljice, tu i tamo izađe neka, to je sasvim normalno i to je sasvim ok, blago onom ko nema ni jedno, ko nema nikakvih problema sa kožom, ta je srećnik veka. Da imam takvu u mom okruženju i blago njima. A oni koji imaju probleme, ja vas u potpunosti razumijem jer znam da to nije samo fizički problem, da posle prerasta i u mentalni, zato što se čovjek stvarno osjeća ne manje vredom, nego jako nesigurno i možda čak i depresivno, ne znam. Zato što je to nešto što prvo vidite na nekome. Ako se nalazi na bilo kom drugom delu tela, to može da se prekrije možda garderobom, ali vi lice ne možete da prekrijete apsolutno ničim, jedino da nosite kesu na glavi, da napravite, otvorete, dišete i gledate. Uglavnom, to bi bilo ukratko to što se tiče moje kože. Radit ću vam večernju i dnevnu rutinu da vam pokažem šta je to što ja koristim trenutno od proizvoda, zato što sam silne pare za ovih 10 godina bacila kupujući kreme koje mi nisu odgovarale, koje isto nisu bile ni malo jeftine. Tako da zaista ima tri, da kažemo, brenda kojima ja verujem i to ću podeliti sa vama. Ako imate još neka pitanja vezano da nisam rekla da sam zaboravila, slobodno mi pišite, ja ću vam odgovarati ili snimiti neki drugi video na tu temu i nešto više možda ako vas zanima o nekom posebnom tretmanu koji sam radila, tako da to bi bilo ukratko, nadam se da vas nisam smorila, da nije bilo nešto konfuzno, nisam napravila nikakav plan sad i redosled kako ću šta da pričam, nego je bilo totalno spontano i iz glave. Eto, malo drugačiji i malo ozbiljniji video, nadam se da ćete čuvati vašu kožu, da ćete je negovati, da nećete praviti iste greške, da ćete mazati kreme, kakva god to bila, samo da je neka hidratanta, nemojte da bežite ni od ulja, kao što sam ja bežala. Sve će to vašu
kožu nahraniti i učiniti da bude još lepša. I pre nego što krenete na bilo kakve tretmane, gledajte da prvo rešite problem sa aknama ako ih imate, zato što zamislite da krenu da vas bockaju na upaljena mesta koliko bi se te infekcije još više proširile. Tako da prvo jedan problem pa drugi i ja vas sve razumem i znam koje su to muke i nadam se da ćete ih i vi rešiti ako ih imate i nadam se da ih što manje ljudi ima i da ste svi vi srećnici sa zdravom, lepom, sjajnom, besprekornom kožom. Nastavite da je negujete koliko god da je lepa jer će vam ona biti zahvalna tokom godina. Vidimo se u nekom sljedećem videu, ja vam obećavam, radit ću i večernju i jutarnju rutinu, da eto vidite što to koristim od proizvoda. Ljubim vas puno i subscribe-ite se ako već niste, možete da me zapratite i na Instagramu, Milena Krčmarević, sve malo, sve spojeno. Ljubim vas puno i uživajte u ostatku dana.